evo još jednom za sve one koji nas prate van granica naše domovine, dobrodošli u Bihać i Ukrajinu. Hvala, bolje vas našla, divni ste domaćini. Specijalna ste gošta Bihaćkog festivala, evo da malo prokomentiramo, 30 godina u kontinuitetu održavanja Sevda Festa, festivala narodne muzike. Pa ne trebaju tu komentari, brojka od 30 godina govori sve. Tradicija i uspešna priča koja je neophodna za narodnu muziku i za nove pesme koje se pojavljuju jer su promovisane na najbolji mogući način. Sve čestitke Dadu i njegovoj ekipi koja je ovo vredno radila, on pored toga što se bavi muzikom onako intenzivno vezano i za studio i za komponovanje i pisanje, radi ovo, svaka čast. Brojne su to mlade i starije zvijezde iz najvećeg regionalnog takmičenja Zvezde Granda. Vi ste onako član stručnog žirija i poprilično ste oštri s njima. Pa nisam oštra, pa ne znam, možda jesam, ne znam. Ali ja sam dobronamerna, to je ono što je sigurno, jel? To su deca koja su dobri pevači, pogotovo kandidati iz Bosne. Njih uvek ima najviše i mi nekako znamo da za onu izreku kroz Bosnu ne pevaj. Tako da, kad ih vidim ovde, ima ih dosta koje znam, naravno, nekako mi je drago. Mi smo ovim mentorisanjem koje je uvedeno kao pravilo se i vezali za te ljude i nekako ih doživljamo kao svoje, kao decu, kao ja uglavnom kao decu, pošto sam dosta starija od njih. Evo, možda još da čujemo šta se novo dešava kod vas na polju posla, evo, kada je pitanje snimanja novih pjesama. Pa, Dado je poslao jednu pesmu koja je divna, 100% sigurno u nas i negde verujem da će i nadam se da će naići na razumevanje i podršku publike i onako polako sam počela da se pripremam za solistički koncert koji se dešava 13. oktobra u Beogradu. Hvala vam najljepše, ja vam želim zaista ispred čitave Krajine i Bosne i Hercegovine sve najljepše i puno još godina na estradi. Hvala, veliki pozdrav i vama i svim gledalcima.